Šarčević je rekao da će ova školska godina, koja je trebalo da traje do 16. juna, biti kraća, a da će biti vremena za kvalitetniji rad ukoliko dođe do povratka u školu pre tog datuma. Rekao je da se priprema online realizacija male mature i da će učenici imati 3 dana treninga za polaganje od 22. do 24. aprila. Učenici koji nemaju uslove da malu maturu polažu online polagaće je pisanim putem, a njih je, kako je rekao, oko 2%. Govoreći o upisu u srednje škole i na fakultete, Šarčević je rekao da će biti pametniji za mesec dana i da se radi na više verzija prijemnog ispita za D nivoe obrazovanja. Istakao je da je pre 12 dana formirao radni tim koji će se baviti pitanjem studenta, a koji čine predstavnici konferencije univerziteta, predstavnici Ministarstva prosvete, članovi kabineta premijerke Srbije i predstavnici studentskih organizacija. Poređali smo koje su to teme, jedna od njih je školarina. Legitimno je to što će studenti zahtevati smanjenje, rekao je on. Kada je reč o ispitnim rokovima, Šarčević je potvrdio da će studenti koji su platili ispitni rok, a koji nije održan, moći besplatno da polažu ispite u prvom narednom. Naveo je da će se za mesec i po dana završiti emitovanje nastave na daljinu za osnovnu i srednju školu, a ona se realizuje već 5 nedelja zbog pandemije.